Vođa. Pa eto ja, na primjer. Pa nema veze, šta? Aj, biraš, Bane. Koga si izabrao? Bane, ovog bre, Fiću. Evo, ja... Ajde, ja... Evo, ja Miljkovića, dođi vam. Ja Mariju. Ja Vojke. Ja... Sipanje vode, izburite u kure. Kiju. Ja Mikija. Koga? Ti Anđela, ja... Ja Andrijan. Ja Teodoru. Ja Milana. Ja Jelenu. Jelenu. Baš kurat za Mancu. Ja biram Matoru. Pa boli mene, briga baš za tebe i tvoju Jasminu koja te rodila takvog nevaspitanog debila. Ja Sašku. Baš me briga za tebe. Ja Matoru biro. Nikad ne biro. Pa Sašku. A, onda Lunu. Ja Anu Korać. Lako ti dok si na mami. A nju sam ja mislim biro. Nisi rekao s Anđelom i Anu. Anu i Anđelo. Slobica ne može. Onda uzmite Anu. Pozdrav sam Anđelom. Žele da mi prihvate u grupu, zato što znaju da sam ja kraljica. Čekaj se Balkana, dijaspore i šire. Milicu. Ajde, ja Sanju. Da si igraš sa tim. Zdravlju ti na prvo. Te, ko su ostali? Viktorija, gdje je Tanja? Tanju bilo. Ja biram Vojketa. Tanja je brža od Viktorija. A, izvini. Slobo ne može zbog kolena. Jeste, Slobo. Ja biram Luna izabrana čoveče tamo kod njih. Koji je ostao? Čekaj. Ostale su Maca, Divna, Goca, Viki, Mića. Gocu. To ona bi bilo sljedeći izbor. Ajde, imamo ko je s kim. Miću biram. Ja biram Divnu. Ja Maću. Produkcija zna da... To je to, Sara, kako šta? Idem sa Jelenom, ja ću trunčiti. Ne, ali tamo piše, mislim, okej. Tamo piše da ste ti Žiža kontrolori. Oni su birali prvi, ja sam birao tebe pa nju. Da protivne sve u najboljim rogu. Ja imam psihosomatske probleme, čisto sam sam da mogu. Ja sam psihički nestabilna, labilna. Juče... 9, 10, 11, Miki 12, Korać 13, Goca 14. Znaš da nisam razumio pisao. Računao sam. Mora valjda ovako nas. Neko ide kod nas, jedan...